Ukoliko više javno tužilaštvo u Zaječaru ne prikupi dovoljno dokaza do ovog datuma, postoji opasnost da bi osumnjičeni Srđan Janković i Dejan Dragijević mogli biti pušteni na slobodu. A Miloš za republiku.rs rekao je: "Ja se iskreno nadam da će se podići optužnica i da ih neće pustiti na slobodu", govorio je on. 4. oktobra ističe rok za podizanje optužnice za ubistvo Danke Ilić. Osumnjičeni su Dejan Dragijević i Srđan Janković, a ukoliko se ne podigne optužnica, njih dvojica će izaći na slobodu. Tužilaštvo nema dovoljno dokaza za podizanje optužnice, prema poslednjim informacijama je, piše republika.rs. Javnost je ostala u neviđenom šoku nakon ovih informacija, pa tako su komentari samo se nizali na društvenim mrežama. Cela Srbija na nogama i čeka da vidi šta će se desiti. Javnost komentariše da je svega ostalo nekoliko dana do navodno podizanja optužnice ukoliko i dođe do toga, a 4. oktobra, tačnije u petak, ističe rok za podizanje optužnice, pa javnost očekuje da će i naravno optužnica biti podignuta. Otac Danke Ilić se nada da će se podići optužnica i da neće biti pušteni na slobodu. Šta će biti dalje u ovom slučaju, ostavit ćemo na vremenu da saznamo i da propratimo.